Tokom obilaska završnih radova prve faze izgradnje postrojenja sekundarne separacije otpada, gradonačelnik Pirota Vladan Vasić istakao je da je cilj da se realizacijom ovog projekta smanji dopremanje količine komunalnog neopasnog otpada na deponiju, a da se kasnije u procesu sekundarne separacije dobije materijal za dalju upotrebu. Status životne sredine u Srbiji je dosta aktuelan. Mislim da mi kao Pirot prednjačimo i na tom polju. A evo došli smo na regionalnu deponiju da se uverimo šta sve radimo. Kao što vidite, postrojenje koje smo obišli u junu mesecu, krajem juna i koje je tad bilo na početku radova je sada sagrađeno, ali imamo još dve faze radova ovde. Ovde je sagrađeno hala, sagrađena je hala 1200 kvadratnih metara gde će se vršiti sekundarna separacija otpada. Treba urediti saobraćajnice, instalacije u drugoj fazi, u trećoj nabaviti opremu. Cilj nam je da značajno manju količinu otpada deponujemo na samoj deponiji, a sa druge strane da u tom procesu sekundarne separacije dobijemo materijal koji je za dalju upotrebu, za dalju komercijalizaciju. Juna prošle godine regionalna deponija Pirot potpisala je ugovor za izradu projektno-tehničke dokumentacije za izgradnju hale za sekundarnu separaciju otpada i instaliranje opreme. Već sada smo završili posle svih tih aktivnosti koje su neophodne, od izrade projektne dokumentacije, tehničke kontrole, dozvole, javna nabavka, znači imamo prvu fazu završenu halu za izgradnju linije za sekundarnu separaciju. Ta prva faza je negde vrednost se angažovano oko 60 miliona dinara bez poreza na dodatnu vrednost. Druga faza podrazumeva negde čija je vrednost, projektantska vrednost bi bila negde oko 61 milion, koja podrazumeva kompletno uređenje hale sa svom neophodnom instalacijom, uređenje saobraćajnica, dovod vode, protivpožarno energenata, uređenje pristupnog puta, te saobraćajnice koje pokriva i drugu ćeliju. I treća faza je nabavka same opreme, čija vrednost, projektantska vrednost je oko 80 miliona dinara i nabavka neophodne mehanizacije, čija projektantska vrednost je oko 20 miliona. Hala za sekundarnu separaciju je sagrađena uz podršku Ministarstva ekologije i zaštite životne sredine.